Da li je 2011. godine bolela ljubav sa Vladimirom Dašićem? 2011. Otko ti znaš da je bila... Da ti komentariš novinske naslove ili... Aha, dobro. Slušaj, demantuj me, Milenče. Neću da ti... Šalim se, je to 2011. godine bila veza sa Vladimirom? Ko ti je rekao da je bila veza? Prijateljstvo. Ko je to potvrdio? Ja nikad u životu nisam potvrdila svoju vezu sa njim. I ja, kao što sam rekla, Nemanja je momak poslednji o kom sam ja govorila javno. I kad smo izašli iz realitija, bili smo negde dužni kad smo raskinuli da obavestimo javnost da nismo zajedno. I od tog trenutka ja zaista više nikad nisam komentarisala svoj privatan život. Imala sam naravno momke posle njega, nisam u manastiru, kao što svi znate. Ali nekako su voleli svi da pišu i komentarišu moj ljubavni život. Ne znam zašto je... Uvek je to negde interesantno. A stvarno ne znam zašto je to. Možda je interesantno zato što ja ne pričam o tome, znaš. Pa sad onda nagađanja, pa ovako, pa onako. Ili je možda interesantno zato što imaš interesantne partnere. Moguće. Ali da li bi se pisalo... Da li misliš da bi se pisalo o svim mojim partnerima, ne kažem da je istina to, dobro, da nisam ja u pitanju? Ja ili neka moja koleginica koja je takođe u tom trenutku popularna. Pa neće pisati sada o mojoj Uni. Pa ne, ja samo pitam. Razumeš. Otkud vi znate da su oni interesantni kad... Pa zato što ste svi javne ličnosti. Ne, nego zato što sam ja interesantna. Pa dobro, sam to rekao na samom početku. Nemoj da me sad vraćaš na početak emisije. A ne, ja sad samo govorim šta si ti rekao na početku. Ja kažem da si ti jako interesantna i da o tebi, kad si bila i... Rekao si da su partneri interesantni. Nisu partneri interesantni, ja sam zanimljiva. I kad si bila u ilegali, o tebi se pisalo. Sam tako rekao? Jeste. Ali ja te opet vraćam na to što si ti rekao, da si zapravo u pravu, da sam ja interesantna, a ne moji partneri. A Boga mi i oni uz tebe. Naravno. Zaista, sećaš se trenutaka kada se o tvom tadašnjem, mislim, jesi bila u vezi sa Vladimirom ili nisi, ili ti kažeš da nikad nisi javno govorila o tu temu? Ne, ja ću ostaću dosledna, prekinište i ostaću dosledna tome da ja zaista ne govorim o svom privatnom životu od Nemanje. Da, ali se sećaš zaista svih natpisa, se sećaš, hajde neću reći linč na tobom, to je nekako mi to mnogo teško. Jeste, to je jedini trenutak kad sam ja iskoristila medije. Izbacila pesmu Zbog tebe mi prete. I jedna od retkih situacija gde sam bila mudra. Dobro. Jako. I ja sam iskoristila taj, pošto su toliko lupetarali raznoraznih gluposti. Baš se pisalo, Milena. Jeste se, mnogo se pisalo o tome i svašta, nebitno. I lupetarali su gluposti i onda sam ja rekao, ta pesma je postojala već 6 meseci. Podsjetio me moj mlađi brat, kaže, šta ti je sa onom pesmom i meni sine tad da može da se poklopi sa naslovima, natpisima i tako dalje. Ja sam za bukvalno 5 dana snimila pesmu i objavila i naravno pesma je doživjela baš veliki hajp. Bila si mudra. Tako je. Umem i ja. Ja vam kažem, umem i ja. Retko, ali umem. Kako je tvoja porodica reagovala u tim trenucima? Kao što rekoh, moja porodica je bila uvek uz mene. Ne moramo uopšte pojedinačno o bilo kakvim naslovima da pričamo. I moja porodica je uvek znala sve o meni. Pravila ja gluposti ili ne. Bila ovakva ili onakva. Moja porodica je znala sve o meni. I ja se ne libim ničega da kažem svojoj porodici. Sve što sam u životu radila, radila sam otvorenog srca i čistog srca. Ako sam volela, volela sam srcem. Ne glavom, ne zato što ću nekog da iskoristim za ovo ili za ono. Ne, srcem punim i dušom. Jesi volela Vladimira Dašića? Neću da ti kažem. Nećeš? Ne pričam o tome stvarno. Je li bolno ili ne pričaš? Ne pričam. Kao što ja sam ti rekla, navući me neće. Neću. Zašto imaš tetovažu čudo na sebi istetoviran? To je obeležilo jedan ozbiljan period mog života. Svaka moja tetovaža nosi čitavu priču.
uopšte nije konkretno vezana za, ne znam, ovog, za onog. Kaže, verila se Milana Ćeranić, udaje se svadba, ja sam se udala. gotovo. Da. Ovde nije verenički, ovo je venčani prsten. A to je venčani? Da. Dobro. Hoćeš da mi kažeš, je li to posvećeno nekome? Posvećeno... I ko je čudo u tvom životu? Ja. Ti si čudo? Da. Ne, zaista je vezano za jedan period mog života i... Hoćeš da mi kažeš koji period? U slučaju, ako se bude desilo da se to pokrije, onda znači da je ni daleko od toga obrisan period mog života, ali da je samo nešto jače od toga. Hoćeš da mi kažeš nešto o tome? Ne. Zašto? Tako. Zato što je to moja privatna stvar, mislim. Zamisli, ja te pitam šta nosiš ispod pantalona. Kakav veš? Ružno, to je, ja sam ti rekla sve svoju granicu. Je li to vezano? To je baš intimni deo mene. Sve moje tetovaže su intimni deo mene. Nemaš ih puno, imaš ih malo, ali... Da, što me nisi pitao za ovo? Ne vidim iz daljine. Da. Šta piše tu? Ovo je tatin potpis, ovo je mamin potpis. Autogram oca i majke? Da. To je jako lepo. I baš sam onako... Dobro, i to je iako je moja mama veliki protivnik, znači ovo sam krila od nje, tetovirala sam se i govorila, evo gospode, ubiće me majka. A to srce gore? Moja braća nemaju tetovažu, to znači voli. Voli? Voli, imam pozadi dve sitne tetovažice, živi, smeji se i voli. Živi, imam smajli, smeji se i voli. I mislim da je to smisao života, zaista. Na tu svakog normalnog i zdravog čoveka. Pa da. To čudo, kome je to posvećeno? Šta te briga? Neću da kažeš, dobro. Meni? Okej. Je ljubav u pitanju? Kako si me sad pogledao, znači između obrva i naočara. Pazi, za trenutak, za malo sam ustuknula. Šta? Izvoli. Je li to ljubav u pitanju? Sve je ljubav. Sve je ljubav? Sve je ljubav. Znači, dobro, okej. Svaka. 7,5 godina si bila cimerka sa ćemom. Imali ste stan na Vračaru koji je koštao 400 eura. Nismo. Nismo na Vračaru. Ne, možda su pogrešno čuli. Ćemo ne laže. I on ima veliki problem sa tim. Dobro. I on ne laže. I njega je koštala ta istina, ozbiljno. Živeli smo na Bežanijskoj kosi. Dobro. Pa smo onda živeli u Belvilu. A na Vračaru je on živeo sa drugom cimerkom. Da. Tako upoznali smo se kad je on živeo na Vračaru. Eto, to je to. Jedan lep period mog života. Jedno jako lepo prijateljstvo koje traje dan danas. I kad me pitaju kao šta misliš o prijateljstvu sa estrade, da li postoji, ne postoji na estradi, da... I kao, pa kako li ti se družiš sa ćemom? Ja sam sa ćemom upoznala mimo estrade. Znači nije vas estrada pokvarila? Tako da, kroz posao smo se upoznali, ali daleko od toga, niti sam ja tad bila na estradi, mislim u estradi konkretno, u smislu poznata, nisam bila poznata, nije ni on. Gazili su te i nisu imali milosti, kao što sam najve rekao, vetrenjače nisu imali milosti u nekim trenucima, u periodima tvog života prema tebi, ali sve si to nekako podnela muški, jako. Da li zbog toga što se probudi onaj kabadahija u tebi ili ta jačina, nešto jeste? Ne, moj karakter i dostojanstvo su daleko jači od bilo kog postojanog čoveka na ovom svetu. U to sam sigurna. I u to nikad nisam posumnjala, to me održavalo, znaš, jer su bili toliki udarci, toliko su bili jaki udarci da su mi rađali, da kažem ti, da sam pomislila čak da mrzim. Da su mi rađali mržnju, ja nisam dete koje je rođeno sa bilo kakvom trunke mržnje prema bilo čemu. Ja sam ljubavno dete koje je raslo u porodici puno ljubavi i svega najlepše. Jesi u tim trenucima mrzala? Kako? Jesi u tim trenucima mrzala? Jesam. Jesi? Činilo mi se. Ne znam, daleka mi je mržnja, nekako mi je, baš mi je daleka mržnja, ali činilo mi se... Probudi se taj gnev u tebi i to. Da, jeste. Gordost, gnev, razočaranje, u stvari to najveće izdaje ti bolovi, taj bes prema svemu tome. Znaš, retko sam ja tužna. Ja sam tužna baš kratko. Ja sam tužna jedan dan. I onda se probudi ona ranjena životinja u meni kad ja postajem zaista životinja.
A jel su nekad tvoji partneri vidjeli tu životinju? Nisu. Ne? Ostavit ćemo to za... Ostavit ćemo to tamo negdje. Nećemo da ostavimo za... Šalim se. Zaista, su vidjeli tvoju, stvarno tu stranu? Javnost nije vidjela, publika nije vidjela, tvoji fanovi nisu vidjeli, porodica, ne znam. Ne, pa vidjeli su svi. Vidjeli su svi. Ali, recimo, javnost nije do kraja vidjela to. A partneri tvoji ljubavni? Pa dobro, nisam pravila. Znali su kad treba da stanu. Znači, znali su povuku ruku? Pa svi znaju u suštini. Jako me dobro poznaju i znaju da radim sa puno ljubavi sve. I šta god govorim, ako ćeš ti da staneš, da se raspravljaš sa mnom, se svađaš sa mnom, a ti znaš da ti ja želim dobro. I da zaista, recimo sad, ako mi normalno pričamo i ti si bezobrazan, na bezobrazluk i na laži jako loše reagujem. Na ljudski bezobrazluk, kad neko proba da bude bezobrazan sa mnom, a ja to ne radim, jer sam iskrena. Nema potrebe budeš bezobrazan sa mnom. Si bila zla nekad? Nikad. Nikada? Nikad, baš nikad. Kako mišljenje imaš o Žiki Jakšiću? Pa ne tako lepo. Zašto? Pa prema meni je ispao ne čovek. Zašto, Milana? Pa... Eto, to je jedna od stvari koju ne želim sada da pričam. Ne čovek je ispao prema meni, umesto da zaštiti moja prava, on je pokušao da omalovaži moje dostojanstvo. A mislim da mu se vratilo. Ništa više. Je li ti to povredilo? Kao i svima koji su pokušali moje dostojanstvo da tako. Mislim da im se baš vratilo. Jesi to njegove izjave povredile? Pa ne može da me povredi. Iznervirao me. A poslovna izdaja, da, od cele produkcije Granta.